ja, za razliku od vas, nikad u životu u Americi nisam bio. A vi ste tamo živeli. Tako da su pre vas mogli da zavrbuju nego mene. A onda ste se vratili ovde da vodite tobož rusku propagandu, a sve što tako je vodite, da samo oni gde ste nekad živjeli od toga imaju koristi. Samo štetu pravite onima čije interese kao zastupate. Toliko štetu pravite ruskoj propagandi da ja mislim da ta CIA očigledno ne izlazi slučajno iz vaših usta. Jer je nemoguće da toliko grešite. Jer je nemoguće da to tako nesvesno radite. Jer to što vi radite, hvaleći antiglobalističku i prorusku poziciju, direktno ide u korist globalistima i antirusima. Toliko ste antireklama za one za koje zastupate. Toliko loše argumente o kojima govorite koristite. Da je očigledno da ako već nekakve veze neko ima sa CIA-om, dovoljno je samo da pogledate u ogledalo i sve će vam se samo kazati. Dobro, pustite vi vreme, nego šta ćemo s tom CIA-om? A što se tiče uticaja i rada za rusku stranu i tako dalje, pa meni je potpuno sve jedno radio neko za Ruse ili za Amerikance. Mi smo ovde da radimo za našu zemlju. Baš me briga kom se vi Bogu klanjate, onom u Vašingtonu ili onom u Moskvi. A što se tiče toga koliko ste uspešni, pa prebrojte mandate koliko ste ih dobili, pogledajte koliku podršku Rusija ima u našem narodu, a koliko ste mandata vi kao ekstremno proruska stranka dobili. E, to pokazuje vašu uspešnost i to pokazuje ispravnost moje teze da sve što radite, radite u korist nekih drugih. Hvala. Čuli smo tokom rasprave da TV taksa ne stiže iz EPS-a u radioteleviziju Srbije. Želim da kažem da je to apsolutno netočno, da svaki dinar koji se naplati putem računa EPS-a dolazi u javne medijske servise, kako RTS, tako i radioteleviziju Vojvodine, u skladu sa razdelom koji je definisan važećim propisima. I ne samo to, čak šta više, zapravo EPS, onaj iznos novca koji se fakturiše, koji se iskaže na računima za električnu energiju, nevezano od stope naplate, ukupno, dakle, u celosti prebacuje javnim medijskim servisima, zbog čega, moram da priznam, ni ljudi za Elektroprivrede Srbije nisu baš do kraja najsrećniji. Druga stvar koja negde provejava, čini mi se, tokom čitave rasprave i u kom pravcu su i usmerena većina amandmana, pa i diskusija, tokom današnjeg dana jeste zapravo namera da se suštinski ukine TV taksa ili da se u tolikoj meri umanji, dakle, kako ne bi mogla da obezbedi potrebe funkcionisanja javnih medijskih servisa Srbije. Ja znam da je to veoma popularno, samim tim i politički oportuno, slati tu vrstu poruku građanima da će biti, dakle, oslobođeni, ne znam, nameta od 349 dinara, ali bi bilo pošteno reći koji su mogući ishodi takve odluke. Dva su moguće ishoda, samo dva i treći ne postoji, dakle, ukoliko bi se TV taksa od 349 dinara ukinula, jedan mogući ishod je gašenje javnih medijskih servisa, radiotelevizije Srbije, radiotelevizije Vojvodine, i drugi mogući ishod je vraćanje javnih medijskih servisa na teret budžeta Republike Srbije, a samim tim opet na teret svih građana Republike Srbije. Dakle, govoriti o tome da je moguće ukidanje TV takse, a da kao rezultat imamo još bolji i još kvalitetniji program javnih medijskih servisa, da će javni medijski servisi biti u većoj meri nezavisni, dakle, i od izvršne vlasti ili bilo kog drugog uticaja, predstavlja bajku, samim tim vrhunac populizma i ne prolazi test elementarne logike i zdravog razuma. Hvala. Danas sam posebno ponosan jer prisustujemo po oceni starešina i predavača promociji najbolje klase u poslednjih 5 klasa. Kad vidim vašu mladost, energiju i posvećenost, znam da sav rad i svi napori koje ulažemo u unapređenje rada Ministarstva unutrašnjih poslova, bezbednost naših građana i naših puteva, ne samo da ima smisao, već će sa vašim stasavanjem i profesionalnim radom građani imati još veći sigurnosni oslonac. Odabrali ste da budete saobraćajni policajci i verujem da su vas starešine i predavači
upoznali sa odgovornošću koje taj poziv nosi. Isto tako siguran sam da ste ovde u Centru za osnovnu policijsku obuku stekli znanje i veštine neophodne za uspešno obavljanje svojih dužnosti. Treba da znate da to nije lak posao. Vi ćete voditi računa o uređenju, poštovanju saobraćajnih propisa i bezbednosti na srpskim putevima. To zahteva pozornost, kontinuiranu posvećenost, doslednost i pre svega jak karakter i integritet. To znači da jedini interes u vašem radu i postupanju mora da bude bezbednost svih učesnika u saobraćaju i poštovanje zakona i propisa. Vaše porodice usadile su vam vrednosti na kojima se grade časni i pošteni ljudi. Država vam je omogućila obuku, dobit ćete ovlašćenja i moć. Vaša je obaveza da poštujete zakone i Ustav Republike Srbije. Ni na trenutak ne smete zanemariti da ste vi ti koji dajete primjer pravilnog i bezbednog ponašanja, a imat ćete priliku i da utičete na ponašanje drugih ukoliko primetite nepoštovanje saobraćajnih propisa. Iskoristite, budite visoko profesionalni, ljubazni i strpljivi prema učesnicima u saobraćaju. Svaka sprečena saobraćajna nezgoda, svaki spaseni život je uspeh. Nastavite da učite od starih kolega i iz njihovog bogatog iskustva. Usavršavajte se i ne posustajte u doprinosu boljoj i sigurnoj saobraćajnoj sredini za sve nas. I moram da vam skrenem pažnju, danas uživajte u tom epitetu najbolje klase, ali znajte da već koliko od sutra imate obavezu da taj epitet kroz službu opravdate. Želim sve najbolje. Živela Srbija! Živela! Današnji koncept letačkih aktivnosti baziran je na povratak u trenažu za naše kolege koji su nam stigli sa Batajničkog aerodroma iz Tehničko-opitnog centra, odnosno Centra za letne ispitivanja. I osnovno, odnosno letenje u povoljnim meteouslovima danju i u složivim meteouslovima danju koji će obavljati stalni sastav 241. lovačko-bombardarske avijacijske eskadrile. Pogoduje nam vreme i koristimo ove povoljne meteouslove za intenzivnu letačku obuku kako bi održali nivo funkcionalnih i operativnih sposobnosti jedinice za izvršenje zadataka danju u povoljnim meteouslovima, danju u složenim meteouslovima, kao i za završavanje letačkih zadataka noću. Uloga tehničara za održavanje elektroopreme i instrumente za današnje aktivnosti jeste da se pre svega uveri u spoljnu ispravnost samog vazduhoplova, takođe samih elektrouređaja, odnosno instrumenta i provera samog kiseonika u vazduhoplovu. Marko je na početku rekao da sponzori evo tri godine ne napuštaju njih. Ja se nadam da nećete dati ni ja da vas napustim apsolutno, jer će mi biti čast i zadovoljstvo. Što se tiče mene, ja sam jako srećna i zadovoljna što sam treći put ovde sa vama i što ću imati prilike da budem u Vrnjačkoj banji, jer za moju porodicu, koja apsolutno nije malobrojna, avgust mesec je mesec Vrnjačke banje. Mi već unapred znamo gde ćemo biti u avgustu mesecu, gde ćemo se lepo provesti, gde ćemo stvoriti uspomene, jer mislim da je bogatstvo imati kvalitetne i lepe uspomene, a to je nešto što niko ne može da nam oduzme. A Vrnjačka banja tokom festivala filmskog scenarija upravo to i pruža. Momente odmora, momente prirode, rasklađenja uveče, što nam je ovim tropskim danima preko potrebno, kvalitetne filmove i zadovoljstvo. Ja to zovem u mojoj glavi spa centar, jer imam mogućnosti da se družim sa kolegama, da pobegnem od svoje rutine, da pogledam neke kvalitetne filmove, da se susretnem sa kolegama koje dugo nisam videla i da imam tu čast i zadovoljstvo i nešto da pogledam, da kolege mogu da pohvalim i da popričamo o filmovima. Tako da vas pozivam da u što većem broju posetite festival, družite se sa svima nama i ja se nadam da ću u godinama Zdravka Šotre i ja imati tu čast i zadovoljstvo da sedim ovde, vi da me terate, ja da hoću da idem, a vi da mi ne date da odem od vas. Hvala vam i dobrodošli.
Ja sam neko ko je pre svega odrastao za ovaj festival, s obzirom da sam iz Vrnačke Banje, da živim u Vrnačkoj Banji i onako još sa 10 godina pamtim kada sam išla na festival onako sa roditeljima, ponesemo ćebence i na letnju pozornici uživamo u dobrim filmovima i to su stvarno neke od najljepših tih uspomena koje ja gajim i koje me naravno vezuju za sam festival, pa eto i vremenom turizam i Vrnačka Banja, moja velika ljubav, postali su i moj posao. Tako da ja bih naglasila i svima vama koji ćete i doći u Vrnačku Banju i koji ćete pisati o samoj Vrnačkoj Banji da je samo srce našeg lepog mesta, naše lepe Vrnačke Banje, da su upravo festivali. I turističke organizacije, kulturni centar i naravno pod pokroviteljstvom opštine Vrnačka Banja organizuje ogroman broj manifestacija u toku cele godine. Mnoge te manifestacije su tradicionalne, a naravno broj jedan je definitivno po tradiciji, taj je festival filmskog scenarija, eto skoro 50 godina sa nama, tako da mi gajimo tu tradiciju i to je ono što u stvari i odvaja Vrnačku Banju od drugih mesta, nešto po čemu smo posljedni i zbog toga nam se i gosti rado vraćaju iz godine u godinu u Vrnačku Banju, tu vidimo i po brojkama koje su svake godine sve veće i veće. Naravno tu je i naš Vrnački karneval, tu su i Dani Danila Bate Stojkovića, tu i La Fest i mnogi druge manifestacije, ali ova je definitivno posebna. Tako da, moj predlog je kada dođete u Vrnačku Banju i kada budete pisali o samom festivalu i o samoj banji, uživajte malo, nemojte samo da radite, prenesite utiske o tome kako je Vrnačka Banja lepa, odvojite vreme, izađite, prošetajte, idite na naš pandoranski točak, koji je najviši pandoranski točak na Balkanu, uživajte u preko 20 otvorenih bazena, uživajte u našem akvaparku Raj, u našem prelepom parku, mineralnim izvorima i onda sve to začinite odlaskom uveče na prelepu letnju pozornicu. Mi se nadamo da će biti lepo vreme, to je ono što je najbitnije, jer gledanje filmova pod otvorenim nebom, pod zvezdama je stvarno iskustvo koje se pamti. Eto, ja verujem da ćete svi poneti najlepše uspomene, da neće vam biti naporno i da ćete i vašim čitaocima i gledaocima preneti eto, najlepše iskustva iz naše lepe Vrnačke Banje. Meni je velika čast što sam i prošle godine, što je moj film nagrađen, koji sam pisao sa Dimitrijem Vojnovim i Đorđem Milosavljevićem. A još veća čast da sad ove godine budem u žiriju, a najveća čast da sam da to delim sa gospodinom Šotom. Pa da, i meni je čast isto. I mogu da mislim. Srđan Mađević. Biće, mislim, dobra konkurencija filmova. Biće, naravno, teško odabrati, ali biće zadovoljstvo to raditi. Sad ne znam koliko filmova sam prošao. Ponovio bi ono što je rečeno, da je to jedini festival filmskog scenarija. I zato u tome i jeste njegov smisao veliki i lepota. Recimo, mi u žiriju ćemo, naravno, ne samo gledati filmove, nego čitati tekstove. Jer može se desiti da je scenario bolji od filma koji je realizovan. I obratno. Neki film proglašen kao odličan, dobio sjajne kritike, a počitate scenariju, vidite da je to neki reditelj nadgradio daleko da scenario nije to. Eto, zato mislim, u tome je svrha naša, da stvarno dobro razlikujemo šta je filmski scenario, kako izgleda dobar filmski scenario koji je rađen sigurno po zakonima dramaturgije i tako dalje. Eto, mislim, ovo je prvi put da učestvujem u žiriju, kažem da sam učestvovao kao reditelj ne znam koliko puta, sa filmovima koji su dobijali nagradu za filmove raznih naših scenarista, pa čak i neka sam sam pisao. Eto tako. Moram na početku da naglasim da je nama najbitnija zapravo prepoznatljivost Vrnjačke Banje kroz festival filmskog scenarija, kao i obrnuto od toga. Znači, mi smo eto i dužni da ulažemo snagu, trud i zalaganje kako bi što prepoznatljiviji bili kroz festival filmskog scenarija.
U susret 48. festivalu filmskog scenarija, dakle bliži nam se taj čuveni 50. Jubilarni, po meni je to jedan od najvećih jubileja i mi moramo jednostavno da se založimo da sve snage usmerimo u raznolikost i kvalitet festivala. Dakle, s tim u vezi sve relevantne institucije nas već duže vremena prepoznaju naš rad. Zahvalio bi se naravno opštini Vrnjačka Banja na čelu sa gospodinom Đurovićem koji je tu i koji uvek prati festival i uvek je uz nas. Dakle, Filmskom centru Srbije koji nas takođe podržava i kao krovne institucije Ministarstvu kulture Republike Srbije. Ono što je bitno, mi izuzetnu pažnju usmeravamo kako u takmičarski program, tako i u prateći program. Marko je nešto više pričao o takmičarskom, ali ja mogu malo da se posvetim i tom pratećem koji je bukvalno vezan za struku, odnosno za usmerenje našeg festivala, a to je scenario. Dakle, celokupan program je usmeren upravo ka toj tematici, počevši od škole dramaturgije koja dugo vremena postoji u Vrnjačkoj Banji. Pohađaju je studenti sa Fakulteta dramske umetnosti Beograd, iz Novog Sada, Fakulteta umetnosti iz Banja Luke će biti ove godine. Moderator nam je Milan Puzić, profesor FDU-a, tako da i mi ćemo naravno da se potrudimo, što i već jesmo, da održimo i master klas na tom predavanju sa zaista, zaista kvalitetnim rediteljima i scenaristima, da baš ne otkrivam koji su u pitanju, to će da bude jedno veliko iznenađenje. Zatim simpozijum koji je star takođe, koji je, dakle, traje svi punih 48 godina, ove godine je tema Paolo Pavličić kao paradigma, dakle, bit će usmeren ka krimi filmu u regionu kao i u nacionalnoj kinematografiji. Moderator je Dejan Dabić. Pomenuo bih još promocije izdavaštva koje su svake godine prisutni u Vrnjačkoj Banji. Ove godine biće promocija najnovih izdanja RTS-a i promocija Filmskog centra Srbije, tako je. Dakle, biće četiri promovisane knjige koje uvek izazivaju prisutnost publike takođe moram da pomenem izložbe koje ćemo imati. To je pre svega jedan takođe jubilej, odnosno obeležavanje 50 godina postojanja Fakulteta umetnosti iz Novog Sada, tako da ćemo izložbu posvetiti njima, a druga izložba se odnosi na našeg proslavljenog glumca Batu Živojinovića, za koju izložbu priređuje časopis Borba i tu izložbu ćemo priuštiti našim gostima i građanima Vrnjačke Banje. Festival Filmskog scenarija, pre svega sama njegova tradicija koja ove godine će biti 48. put u Vrnjačkoj Banji, sama ta činjenica govori zapravo koliko je taj festival za naše mesto pre svega jako bitan i važan, ali i za samu kulturu Srbije. Posebno moram da naglasim da poslednjih par godina, tačnije možda 3-4 godine, oni doživaju jednu transformaciju, mi slobodno možemo reći jednu renesansu u tom svoje sadržajnosti, gde smo zaista uspeli da podignemo jedan viši nivo sam događaj, da ga oplemenimo, da ga proširimo, da uspemo neki način da dobijemo veoma kvalitetne filmove koje prikazujemo tih par dana, odlične scenariste, i da po prvi put neko žiri, meni se barem čini, da poslednji par godina je toliko objektivan, autoritivan i nezavistan, da ne utiče niko na njih, donose konkretne odluke. To možda proizvode i neke druge posledice, da neki smatruju da treba da budu u svakom momentu i u svakom mestu prisutni, ali meni se to zaista sviđa, zato što jednostavno jedan profesionalizam je i tekako pokazan. Svakako ovo spada u manifestaciju kulturnih manifestacija Vrnjačke Banje kao jedan od najprepoznatljivih, koja je dobila taj, kao što ste vi naveli, ne samo dimenziju Vrnjačkoj Banji i Srbije, već dobija i prima karakter i nekog evropskog standarda, što znači i tekako važno i bitno, i veliki tim ljudi je tu uključen, naravno od Marka, njegovog tima ljudi, kulturnog centra,
ostalih sponzora koji daju podršku u nekom drugom smislu, ali festival je po prvi put dobio jedan kanski karakter koji dovodi sve veći broj glumaca. U jednom trenutku mislim da smo prošle godine imali preko 300 glumaca na jednom mestu koji nisu samo se pojavili i otišli, već su boravili, bili u banji, učestvovali i u toku samog festivala u nekoliko, da kažem, segmenata, što je napravilo jednu dodatnu populistiku jedno tipičko mesto kao što je Vrnjačka Banja. Ove godine očekujem da to bude istom i još boljem nivou, sa tendencijom da planove koje ima kulturni centar i Marko, da to zaista ide ka tom 50. jubileju i tom jednom veoma evropskom standardu, i ja verujem da će to tako i biti, zato što da sada smo utabili put jednog progresa ovog festivala i to će naravno se pokazati i ove godine. Ove godine čuli ste ko će sve prisustvovati i koji će filmi biti u nominaciji. Verujem da će posjećenost biti i veća nego prošle godine, barem po sadašnjim najavama koje se najavljuju preko naše lokalne samouprave, i da ćemo uspjeti da sve više ljudi dobijemo i sve više pažnje privučemo. Uspjeli smo ove godine da imamo još oštriju selekciju filmova, iz prostog razloga zato što kinematografija u Srbiji, zahvaljujući sad i Telekomu Srbija i Apolonu, kao jednim od glavnih pokrovitelja, odnosno Telekomu kao najvećem pokrovitelju, pored Gorkog lista, da imamo veliki broj filmova od kojih treba izabrati u stvari 12, odnosno 11 koji će se takmičiti. Prosto svi žele uvek i na tu letnju pozornicu i ostalo, i onda uvek mora da se nađe neka ravnoteža između svega toga šta će se naći. Što se tiče nagrada samog festivala, publika će moći da bira opet nagradu publike Gorki list, odnosno imaće priliku svako na karti opet da skenira film i da biraju oni ko je to pobednik festivala, i Telekom Srbija će dodeliti nagradu Marko Živić, koja je posthumno ustanovljena nagrada za najboljeg mladog debitanta festivala. Srećom, ove godine imamo dosta debitanata, od Bauka, to je premijere na otvaranju, Jakše Prpića, pa do Malog Džeja, pa do svih ostalih filmova koji će se takmičiti. Tako da biće oštra konkurencija i u tom smislu. Što se tiče zatvaranja festivala, to već sad znaju ljudi iz Vrnjačke Banje i svi posetioci festivala, da smo ustanovili to Bojemsko veče nagrađenima u čast, gde preko 40 glumaca peva filmsku muziku. I gde vi imate prilike da na toj završnoj večeri na trgu, koji se ceo pretvori u jednu veliku Bojemsko veče, odnosno kafanu, imate priliku da slušate Sležanu Savić koja vam peva Topolsku 18, ili ljude koji su igrali u Sivom domu, muziku iz Sivog doma, ili šta već, tako da isključivo je filmska muzika na toj završnoj večeri. Imamo tri premijere, Jugodrom premijera, koja će biti u petak. Otvaramo utorak, u stvari, premijerom Bauka, i drugi dan festivala je premijera filma Ciklus. Pored toga, više o filmovima i ostalim pričat će Saša. Nećemo otkrivati ko je dobitnik još uvek Grand Prix-a, odnosno nagrade za životno delo Zlatno pero Gordana Mihića. To je isto nagrada koju smo uveli. Kad mogu Berlin da ima Medveda i Palmu da ima Kan, možemo i mi Zlatno pero da imamo kao Vrnjačka Banja. Tako da, eto, još jednom bi se zahvalio svima. Ono što je slogan festivala ove godine, da živimo u moderno doba i jedini smo festival i ne cenimo dovoljno, moram da kažem to, ne cenimo dovoljno naše festivale. Jedini smo festival u Evropi koji je posvećen scenariju. Zbog Bate Živojinovića, Bate Stojkovića i svih ostalih koji su osnovali ovaj festival, imamo šansu i priliku da se probijemo na evropsku scenu sa festivalom koji je jedini u Evropi. Ono što ciljamo kao festival, kao produkcija festivala, zahvaljujući sad i pokroviteljima festivala koji su tu iz godine u godinu i ne napuštaju nas, nego su sve prisutniji, imamo šansu da taj 50. festival prebacimo da postane internacionalni festival. I samim tim konkurencija će sigurno biti još oštrija što se tiče svih naših filmova, neće više moći da bude ni 12 naših filmova, nego 3-4, a sve ostalo ćemo se truditi da budu svetske premijere kod nas na filmskom festivalu u Vrnjačkoj Banji.